Evo nas ispred vrtića Nevena u Zabrežju, u Obrenovcu. Došli smo da vidimo kako se sprovodi i kako teče akcija u formi za dobra dela, koju je, kako znate, Radio S organizovao u saradnji sa kompanijom Forma Ideale. Nameštaj je stigao, momci vredno rade još od 7:30 ujutru, pa hajde da proverimo kako teku radovi i da vidimo na šta će sve to da izađe. Došli smo da vidimo kako se sprovodi akcija koju je organizovao Radio S u saradnji sa firmom Forma Ideale. Vidim, deca su razdragana, srećna, čuje se pesma, igra, šta vi kažete na to? Evo, akcija se privodi kraju, odnosno danas finiširamo. Dolazi nam nameštaj, dolaze nam lazy bag, dolaze nam tepisi i mi se nadamo da će deca, kad bude sve na svom mestu, biti još srećnija nego sad. Evo, danas je sve to ono što smo se dogovarali prosto je pretočeno u delo. Evo nas sad u Obrenovcu, prošle nedelje smo bili na Ubu, idemo i u Svilajnac. Kako vam se čini, kako teče akcija? Pa evo, nastavljamo dalje, kao što ste sami rekli, mi smo prezadovoljni. Pre svega, drago nam je što smo uspeli da izađemo u susret ljudima u Obrenovcu, evo sad konkretno u Obrenovcu, i nadam se da ćemo nastaviti sa ovakvim akcijama i dalje. Situacija je dosta teška, pa nadam se da će ova donacija onako prizvati i ostale donatore, ostale sponzore, ljude dobre volje koji imaju mogućnosti, želje i volje i načina da pomognu ljudima u Obrenovcu, ali ne samo u Obrenovcu, nego i u nekim ostalim gradovima. Naravno, mi ovde danas ne bismo bili da nije bilo Radio S i onih vaših teških pitanja, ako tako mogu da kažem. Vidim da su deca prezadovoljna, momci vaši vredno rade, unose se lazy bagovi, tepisi i to, mislim, sve teče po planu, ili tako? Verujte, svaka opremljena kuća, svaki opremljeni vrtić, nama predstavlja ogromno zadovoljstvo. Aleksandre, hvala vam, vidimo se u Svilajncu i nastavljamo razgovor tamo i da vidimo kako tamo klinci uživaju i kako se prilagođavaju novom, da kažem novom, a opet starom ambijentu. Tako je, i ja se nadam da posle Svilajnca nastavimo akciju i dalje. Veliki pozdrav.